Danas prisutujemo ovde o otvaranju nove pošte u Zemunu. To je jedna samo u nizu pošta koje su i otvorene i koje će biti otvorene. Mi imamo velikih planova. Planovi su ono što je zacrtala vlada Republike Srbije, a to je da pošta bude prisutna u svakom mestu. Očekujemo da u narednom periodu po nekim našim proračunima bude otvoreno još nekih novih 300 pošta. Vidjet ćemo da to uglavnom budu ugovorne pošte, obzirom na to da smo čak i princip ugovornih pošta promenili, da su uslovi daleko bolji i to je način da na neki način i naše građane uposlimo u tim malim sredinama, da dobiju priliku za posao, a da pošta svoje ekspoziture proširi po celoj Srbiji. Ova pošta je nešto što je prelazni period i otprilike korak dalje u tome kako idejno trebaju da izgledaju naše pošte, kako će biti organizovane i kako će biti opremljene. Verujem da je ovo samo početak, da uz nove uniforme, nova vozila i nove usluge koje ćemo pružiti već od sledeće godine, Pošta Srbije zauzme svoje mesto, a to je liderska pozicija i da će deo tržišta koji je u nekom ranijem periodu prepušten privatnim operaterima vratiti se u poštu. Tako da, eto, zadovoljstvo je danas biti ovde, zadovoljstvo je biti sa ovim našim ljudima i vidim jedan entuzijazam kod naših zaposlenih da bolja vremena stoje ispred pošte.